It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Так, всем и добро дошли назад на канал Ultrasplace. Я сам Ultrasplace. А я сам Ultrasplace. И вратили смо се оваким видеома после 4 месеца. Значи, Дели једини је ишо кад беше ваша врата? Jun. I nikad više mi nestali, otišli, brate, sve vas zapostavili, sprdamo se. Zašto nas nema, live smo na trovu, glumimo streamere I to je to. Ali vraćamo se uskoro, stiže nova oprema, sve novo, kvalitet će biti bombica, pa se vraćaju horor I ostale gluposti. Tako, danas u našem elementu ćemo snimiti mažu, šta? Snijamo najbasic prank, nismo htjeli ono kao prebio sam devojku, prebila ona mene, skuvao sam I mačku itd. itd. I danas ćemo snimiti nešto jako basic. Maša, šta je to, brate? Ajde malo nas uputi u priču jer si ti glavni aktor ovog zlodela, brate. Okej, danas ne prankujemo jednu drugu, kao što možete vidjeti, već prankujemo Ultrasove prijatelje. E sad, kako mi njih prankujemo ovako? Ja sam smislio da zovem neke moje najbolje prijatelje I da ih zapravo zovem Maša. Maša će da bude u fazonu kao, ej čao, da li je Andrej s tobom? Kao rekao mi da s tobom I tira. Mislim, znate kakav je prank, sad ja tu nešto da ne odugovlačim, znate o čemu se radi. Ljudi, ja ne znam da lažem! U suštini, zovem prijatelje mog dečka da vidim da li će da lažu za njega. To je to, bre. Tako da, eto, mi imamo neke kandidate ovde. Ja sam odabrao nekoliko njih, tako da prvi će definitivno biti Golden Retriever, znači Maša zoveš ga, staviš na speaker I malo približiš. Tako da, bit će neki introduction svih naših prijatelji iz video, prvi je Kristen ili Golden Retriever, tako da eto, čekirajte brata na najviše na trovu trenutno na YouTube-u I na Instagramu, TikTok je zadebila, nećemo njega ovog puta, tako da, ajmo da zovemo Golden Retriever, znači Maša slušaj fejkaš. Stani, tekst! Tekst, poenta će da bude, pošto smo mi polomili jedan iPhone I moramo da kupimo drugi, razumete? I onda sam ja otišao u njihov grad da bi kupio iPhone I zbog toga sam otišao da se zna. Znači, kažeš, brate, ćao, Maša ovde, jer Andrej s tobom, rekao mi da je otišao u tvoj grad da kupio iPhone I nešto seraš po tvome. Znaš kako mi to znamo, dragimo. Tako da, prvi na repertuaru je Golden Retriever, može? Jel Andrej sa tobom? Ne, čao Maša ovde, jel Andrej sa tobom? Druže, kao za fuck ste se sprema, jevate. Jel Andrej? Wow, ovo je još gore na ispit, ovako da se nisam sekirala, čekajte. Ajmo, ajmo ljudi, krećemo prvi, ajmo, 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 Goldi! Cringe. Halo. E, ćao Maša ovde. Jel možda Andrej sa tobom? Ćao Maša. Pa, da li... Jeste, tu je Andrej, pored mene je. Kako je pored tebe? Pa, on je sad došao u Novi Sad. Pa nije baš sad bilo. Pre 5-6 sati sigurno. Rekao je da će da prespava kod tebe. Pa da, trebao kod 3-4 sata autobusom iz Niša do Novog Sada, jeste? Aha. Ja sam morao prvo da idem do grada, pa onda sam... I ti ga, možda mi ga daš. Onda smo se mi našli, sad smo mi... Aha, pa jel bi mogo da mi ga daš? Pa, otišao je da seru WC, sad. Zovi kasnije zovi. Kasnije, za koliko? Pa ne znam koliko njemu treba, to je patroli, verovatno. Ajde. Ajde, čao. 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 Kako neprijatno, brate. Ali smo brati, brate. Ovo je bilo awkward, ali... Znači, da znam ako te varam da će Goldi da drži brat u leđa. Hej! Goldi je prošao vibe test, malo se... Zbunio se, brate, zbunio se. Zbunio se, vidjelo se da laže. Vidjelo se da laže, ali dobar je bio, brate. Dobar je bio, brate. Ko je sljedeći? Cone. Misliš? Cone sljedeći. Ništa, ako nas ste Coneta, znate ga, brate, čekirajte ga na Instagramu I na... I na YouTube-u čekamo comeback našeg top 5 stvari, lajk u 5 sekundi, brate, tako da, ništa, brate, aj neka predikcija za Coneta, brate, ne znam, Cone je... Mislim da će lagati, dobro. Nepredvidiv je, brate, sad kad me bude ekspozova, si spremna? Ajde. Sad kako kaže, je li ovo neki prank, 100%? Kvijeti. Ćao,
Ćao, e, Maša ovde. Što fuck? Pa ništa, ja sam bacio neku foru, ali neću sad to što... Aha. E, ovako, nama se bio polomio telefon pre neki dan i meni je Andrej rekao kao danas da ide u BG i ovo, nisam ja pošla sa njim bukvalno zato što kao ajde ne pravim gužu i ovo, zbog trove i sve, zbog lajva. I on je pošao sam i rekao je kao da treba se nađe sa tom oko 6, a bukvalno mi se ne javlja već 2 sata. Ili s tobom ili ne? Misliš? To mi baš lično njega. What the fuck? Da, ovaj, mislim, mogu da ga nađem nekad, ono, kao hoće da, da, ili da neki ljude tu bih da ga tražem. Čekaj. Pa da ti ga dovedem. Čekaj, ti stvarno misliš to, ozbiljno? Pa i naj, se volim tebe, razumeš, da smo u BG i rekao ste ti da se nađe sa mnom, a nije se našao za mnom, ne da to zvuči sa mnom. Ja sam 100% bila ubeđena da će on s tobom da se nađe. Nadam, brati, i ja sam tebe razočaran, pošto je došao u BG, a nije se našao sa mnom. Ljubo, moram sam ja tu da uskonite vara. Koja si p***a, Cone? Aj, kaži bar da si skontro je prank, da mi bude lakše, evo te. Prank, dobro si. Goldie je, brate, prošao vibe check, brate. Ajdi ti si, znaš, kao skondi si da je pranka. Maša se usrala na kesa, brate. Neke face pravi ovdje. Ne, nego znam da ne znam da lažem. Dobro si, dobro si bio. Razlog za batine je ultrasa nakon videa. Hvala ti, brate. Bio si dobro. Dobro si, dobro si. Ništa, idemo dalje, brate. Dobro si bio, ajde. Ajde, vidimo se. Au, brat. Au. Kako imaš osjećaj? Pa on zna, on zna. Mislim, nije, pa nije izgleda. Ja kad bi išao, znaš, ja bi tamo neke ribice, znaš, se pare. Ja i dve ribe levo, dve ribe desno. I Maši priča da sam kod Sonete da snijemo video. Ko će brže pojesti i stavljati. Kako lepo. Ništa, za Sonete ocena, ne znam, brat. Maša se ovdje trigiruje, već sprema neke pesnice da me posle izgubija. Da, ljudi. Ova, ko je Kiro, ti ga ne znaš. Ko je Kiro? Pa jedan moj ortak, ljudi moji. Ovako ću, e, čao, ja te ne znam, ali... Bukvalno, samo kaži Maša. Ljudi, Kiro je moj ortak, znamo se već godinama, lik se trenutno bavi... Lik se trenutno bavi muzikom, tako da čekirajte ga, imate ovdje neki isrčak na ekranu. Živ sam, jedva, svaki dan mi izgleda ko petak. Gde sam, ne znam, više ni ne mogu da gledam. Tako, a to je neka... Au, brat, to je neka njegova muzika, tako da čekirajte brata, čekamo nove hitove sun, tako da zvaćemo njega, Mašo, isto... Čekaj, stani, ljudi, ovako izgleda, ovako, vele, uff. Spremna? Au, brat, ajde. Cringe, najavi. Dene. Halo? Halo. E, znao da me ne znaš, ali ja sam Maša, ovo, Andrejeva devojka. I on je meni rekao da ide kod tebe. I u suštini, ja sam ga zvala već par puta na telefon. I on se meni bukvalno uopšte ne javlja, pa da samo proverim. E, tu je, ali napio se nešto, pa povraća, bukvalno mu nije dobro. Sad ću da im da možda... A što se on napio? Jer je on na nekoj žurci? Pa ovako, zato što je jedan našem drugu rođendani kao... Aha. Pa on meni nije... Je li ima tamo nekih devojki? Ajde ponovaj, nisam čuo. Je li ima nekih devojki tamo? Ne, muško to je što. Jel da? Da. Ipak bih želao da ga čujem, ako je moguće. Ajde, stani sekundu, samo da vidim da li može da priča još. Okej. Okay. E? Da. Bukvalno ne može dođi do daka koliko povraća. Pa dobro, želim da čujem njegovo povraćanje. Znam ja zvuk. Ne,
to je. Pa, zaključio se u WC, neće nije da bi otključio. Ozbiljno. Da. Ajde, vidjet ću da te nazove, ono, ako bude dobar. Ajde, zvaću ja kasnije. Ajde. Ajde, čao. Ćao. Kakav brat! Kakav brat! Kakav brat! Ovo je bilo bogovski, brate. Ovo je bilo bogovski, brate. Bogovski, brate. Kiro je najjači lik na svetu, brate. 100%. Au, brate, Maša, viš kako biste svi zajebali, brate. Ja i druge ribice, brate. Bukvalno, brate. Wow, ljudi, brate. Kiro ispao, brat. I zadnji za večeras će da bude, a niko... Čekaj, samo trenutak, znači, samo trenutak. Ali svuda ista priča. Ja učio drugu priču. Ne, on se rekao kao da je otišao na rođendan. Nisam rekla da se tiže po telefon. Ovdje sam se malo zeznula, ali nije izvalio, pošto će gledati da je lika nekoj žurci ili šta već, čuje se u pozadini neka galama. Da, bomba. Znači, što znači da ovo se dobro pogodilo, znači dobro ispalo, samo sada da vidim, reću kao, rekao je da ide kao, odakle on? Kraljama, brate. Da, Andrej je kao otišao danas do... Kao onda neki poslovni sastanak, brate. Na poslovni u kraju. Zovem ga. Au, brate, au. Ćao, Maša ovdje, Andrejeva devojka. E, pa meni Andrej danas rekao, to jest otišao je do Kraljeva po neki novi telefon. I ovo, u suštini, on je meni rekao da treba sad da se nađe sa tobom. Ali mi je to javio još pre bukvalno 2 sata. I od tad bukvalno ne odgovaraju na poruke, ništa. Ja ne znam šta da radim, pa samo da proverim. Je li sa tobom? On ti je kod mene kući spava, ja sam tu sa bratom kod babe. Znači, evo, vraćam se za 15 minuta, te zovem on na FaceTime-u, može? Ali što bi on spavao sad? Ali, ne, spava kod mene kao inače, večer sam spava kod mene. A, pa inače... On je meni rekao da će se vrati. Meni, brate, rekao da će da spava. Da si ga zvala. Pa jesam, ne javlja mi se. Ajde, ništa, ja sam tu kući za 10 minuta, pa te zovem. Hajde. Ajde. Sve je cool, ništa se ne vidi. Okej. Ajde. Ćao. Kakav brat! Svi ispoštovali, brate! Svi ispoštovali, brate! Bože! Nevarica, brate. Nisam ovo očekio, brate, svi spali braća. Sonata ćemo posebno da prebijemo kad ga vidimo. 2 hitmana su na putu za BG. Napad na red. Au, brate. Au. Kakva situacija, brate. Kakva situacija, brate. Inače nisam introdukšao Nikolu Dž, bilo je u žurbi, brate. Tako da čekirajte, brate, na Nikolu Dž na YouTube-u, na Instagramu. Čekamo se, brat, aktivira također. Tako da, ne znam šta bih rekao, brate. Bilo je ovo za Mašu jako turbulentno iskustvo, tako da... Da, ljudi, zato što ja nemam običaj da zovem ljude koje ne znam, s kojima nikad nisam pričala u životu. I osim sa Cojantom, bukvalno nikad nisam razgovarala i sa Golinitom. Ali ono, kao nikad nisam razgovarala u životu i ovo mi je bilo previše stresno i bila sam previše uzbuđena. Tako da sam, evo, ja kao probila neku barijeru koju sam imala što se tih stvari tiče. Tako da... Maša kao da je položila ispit, jebote, iz matematike. Ljudi, ja kada sam položila ispit nisam bila ovoliko uzbuđena. Bukvalno. Tako da, ako slušali, ostavite like i subscribe, mi se vidimo, upravo sada se gledamo, kada je ovaj video napolju, čekaj, nije gramatički ispravno. Kada ovaj video bude pušten u... Ne. Dok vi gledate ovaj video, sada na YouTube-u, mi smo live na trovu. Na trovu. Tako da, prvi link dole u opisu, naš trovo, dođite se zezamo. I to je to, hvala braći, a mi se vidimo u nekom narednom klipu i pozdrav!